Dobroveče, ja sam Gorislav Papić. Poljska je 1980. bila mesto odakle je počela promena. Prvo istočne Evrope, a onda i celog kontinenta, pa možemo da kažemo posle i celoga sveta. 36 godina kasnije ponovo je poljska paradigma promene. Današnja Poljska protivi se prijemu migranata, buni se protiv načina funkcionisanja Evropske unije, uvodi restriktivan zakon o medijima. Orbanov recept iz Budimpešte sada se primenjuje u Varšavi, s tim što je situacija mnogo ozbiljnija, jer Poljaka ima 40 miliona, a niko im ne može spočitati blisko sa Rusijom. Da li je Poljska primer da evropske građane sve manje zanima demokratija? I šta ovi potresi u, pod navodnim znacima, drugoj Evropskoj ligi znače za Srbiju? To su teme i pitanja. Gosti Oka su Ljiljana Smajlović, glavna i odgovorna urednica politike, predsjednica Udruženja novinara Srbije. Dobroveče Ljiljana, dobrodošli. Zatim Slobodan Zečević, naučni savjetnik Instituta za evropske studije. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I Jovan Teokarević, profesor Fakulteta političkih nauka u Beogradu. Dobroveče, gospodine Teokarević, dobrodošli. Pre nego što počnemo razgovor, idemo na kratak pregled. Poljska, sezona 2015-2016. Svetska ekonomska kriza ništa nije mogla Poljskoj. Ekonomski rast ove zemlje se nastavio, što nije garantovalo stabilan politički život. Naprotiv. Prvo je u maju predsjednik Poljske postao Andrzej Duda, desnih ideoloških uverenja. A onda se u oktobru pokazalo da od desnijeg ima još desnije, kada je stranka Pravo i pravda triumfovala na parlamentarnim izborima. Ubedljivije nego bilo ko u poslednjih 25 godina. I to je bio početak igranke u kojoj se organizuju marševi na ulicama Varšave, pale zastave Evropske unije i poziva na obračun sa stranim trgovinskim lancima. Ne želimo više da budemo jeftina evropska radna snaga. Poklič iz kampanje sada je potrebno sprovesti u praksi, a uzor je očigledno ekonomska politika mađarskog premijera Viktora Orbana. Međutim, Poljska se ne ugleda na Orbana samo u ekonomiji. Na sličan način kao i u Mađarskoj, i u Poljskoj se sprema kontrola nad Ustavnim sudom, ali i medijima. Novi zakon predviđa da ministar državnog trezora direktno postavlja i smenjuje čelne ljude nacionalne televizije, radija i državne agencije. Iako su reagovale evropske novinarske organizacije, iako su urednici javnog servisa u znak protesta dali ostavke, predsjednik Duda je ipak potpisao sporni zakon o medijima. Nakon najava pre svega iz Nemačke da bi Poljskoj mogle da budu uvedene sankcije jer krši zajedničke evropske vrednosti, reagovao je Viktor Orban. Najavio je veto na eventualne sankcije, a pojedini poljski nedeljnici na naslovnu stranu stavljaju Angelu Merkel u fašističkoj uniformi. Evropska komisija za sutra je zakazala raspravu o situaciji u Poljskoj. U međuvremenu je evrokomesar Günther Oettinger izjavio nemačkim medijima da je možda vreme da Evropska unija protiv Poljske pokrene novi mehanizam, koji joj omogućava da u krajnjem slučaju čak oduzme Poljskoj pravo glasa u Evropskoj uniji. Gospodine Zečeviću, predsjednik Poljske Jaroslav Kaczyński je rekao da uprkos svemu, nikakve pretnje, nikakvi pritisci, nikakva podvikivanja, a pogotovo ne ona izgovorena iz nemačkih usta, neće zaustaviti Poljsku. Šta vi mislite? Da li će zaista biti tako? To je reči o takozvanom podizanju uloga u toj poker partiji gdje ste imali Martina Šulca koji kao preti Poljskoj, i s druge strane Kaczyński kaže Poljska neće pristati na diktat Nemačke i tako dalje. U stvari reči o jednoj pravljanju pregovaračkih pozicija vezanog za poljske zakone o medijima i za poljski pritisak poljske vlade na pravosuđe. Znači, oni tu pokušavaju da zauzmu čvrst stav na početku tih pregovora, jer verovatno očekuju da će Evropska komisija pokrenuti jednu vrstu informacije, evaluacije stanja u Poljskoj. Što će verovatno se desiti sutra ili ovih dana, znači da će krenuti taj postupak zaštite pravne države. To verovatno Poljaci očekuju i onda žele da pokažu da ih neće biti pokolebani, da će biti čvrsti u svom stavu da brane te zakone. Vi ste pomenuli, čuli smo i prilogu da je taj prvi sastanak Evropske komisije sutra, 19. januara je sastanak parlamenta na temu Poljska. Šta vi očekujete, gospodine Teokarević? Koji je opšte manevarski prostor Evropske unije danas? On je mali, svi pregovori i eventualno pokretanje mehanizma koje je Slobodan pomenuo traju dosta dugo i nećemo znati u toku sljedećih nekoliko mjeseci u stvari ishod ove utakmice između Brisela i Varšave.
Moje predviđanje je da će najverovatnije biti pokrenut takozvani preventivni mehanizam koji se svodi na to, koji usvojen inače u martu prošle godine od strane Evropske komisije, koji se svodi na to da u dijalogu između evropskih institucija i Poljske Evropska komisija prvo izda jedno mišljenje o tome da li je došlo do narušavanja vladavine prava i ostalih vrednosti. Poljska onda odgovara na to. Ako, znači, ne očekujete ove krajnje mere, sankcije, ne očekujete oduzimanje Poljske prava glasa? Morat ćemo da sačekamo. Drugi korak će biti preporuke o tome šta bi eventualno Poljska morala da uradi i u kom vremenu. A treći korak u tom preventivnom mehanizmu je u stvari nadgledanje akcija Poljske nakon preporuka Evropske unije. Tek tada, u stvari, ako Evropski savet, to jest šefovi država ili vlada članica Evropske unije, zaključe da je došlo do sistematskog i dugotrajnog narušavanja vladavine prava, može eventualno da dođe u pitanje pokretanje mehanizma sankcija. Ali i sankcije su, znate, prilično mlak instrument. Čak i kad bi došlo do toga, u šta ja sumnjam iz današnje perspektive, najvjerojatnije bi bilo reč o tome da se Poljskoj uskrate prava glasa u institucijama Evropske unije na neko određeno vreme. Ne postoji mogućnost izbacivanja, uskraćivanja članstva nekoj zemlji članici Evropske unije. Ljiljo, danas pomenuli smo neke naslovne strane poljskih novina. Oni su naslovili da je problem u tome što Nemačka hoće ponovo nadzor nad Poljskom. Čak i politika, vaša beogradska, ne Poljska, pošto i tamo imamo list Politika koji istina nedeljnik, stavila to u naslov. To je ključ priče oko Poljske. Nadzor nad Poljskom od strane Berlina, odnosno Brisela. Ma ne, znate šta, ja prvo mislim da Poljska nema nikakvog razloga da strahuje od bilo kakvog nadzora ili Poljske ili Nemačke. Mislim da nema razloga da strahuje od mera i sankcija Evropske unije. A i kako bi mogla da strahuje, kad pogledajte, imamo Davida Camerona koji posljednje što on želi to je da zagorčava život Poljacima. On hoće da oni njemu neki ustupak naprave oko njegovih pregovora sa Evropskom unijom. I Poljaci znaju da je tu jedini u stvari opasan igrač Nemačka i odmah su sredili svoju artiljeriju na Nemačku i rekli vi Nemci bolje da se ne javljate kad smo mi Poljaci u pitanju. Pre toga bi tako govorili Poljaci o Rusiji. Ja mislim Martin Schulz tu zanimljivo optužuje Poljsku, optužuje pod navodnim znacima, da uvodi Putinovu teledirigovanu, kako on kaže, demokratiju. Zanimljivo je to optuživati Poljsku za saradnju sa Rusijom, jer ova vlada je, kao i skoro sve u Poljskoj, izrazito antiruska i antiputinovska. Izrazito katolička, antiruska, antiputinovska. Pa to je zato što i Martin Schulz se oslanja na tih nekoliko par dogmatskih rečenica. Naši omiljeni neprijatelj je Putin, pa ću sad da kažem da ste vi autokrata kao Putin. A u stvari imamo zemlju koja je izabrala vladu sa vrlo velikom većinom. Ovdje, oni imaju vladu koja je izabrana i koja dok god ima podršku koliko ima, ne mora da strahuje ni šta će reći Angela Merkel, ni šta će reći Franz Timmermans, ni šta će reći Martin Schulz. Inače, pogledajte i Nemačku. Ja mislim da ovo nije dobra, da Angela Merkel, na primjer, posljednje što sad želi je da se nešto zavadi sa Poljacima i zbog izbjeglica i zbog tog naglaska na patriotizmu i tako, jer je ovo neko teško vreme u Evropskoj uniji. I Angela Merkel trenutno brine o svom rejtingu, brine o svom opstanku, brine o svojoj politici, da li će biti izložena pritisku. Tako da mislim da ovdje Poljska može da bude potpuno opuštena. Je li to onda razlog, gospodine Zečeviću, što je Angela Merkel, odnosno što je zvanična Nemačka, juče ipak malo reterirala kad su rekli da ipak neće da uvode sankcije, ali još uvijek ostaje ta tenzija na liniji Varšava-Berlin? Znate šta, nikome nije u interesu prvo da se zaoštravaju toliko odnosi u Evropskoj uniji. Prvo, Poljska je vrlo uspešna članica Evropske unije. Ona je u periodu između 2007. i 2013. praktično za 18% povećala svoj brutodruštveni proizvod.
možda i najuspešnije prošlo kroz krizu. 2,5 miliona radnika, poljskih radnika u zapadnoj Evropi. Poljskoj apsolutno nije u interesu da pokvari odnose sa Evropskom unijom i da dođe u situaciju da je neko stavi na stup srama da ne može njen predstavnik da glasa u organima Evropske unije ili da eventualno joj neko izriče da joj ne uskrate. Oni treba da prime pomoć od 82 milijarde evra u sljedećih 5-6 godina, znači od strukturnih fondova Evropske unije. Ali ovdje je reč o jednoj nameri Evropske unije. Ima loše iskustvo sa Viktorom Orbanom, gdje je on praktično izvršio pritisak na medije, izvršio pritisak na pravosuđe i Evropska unija hoće da kaže da je vladavina prava nešto što je jako bitno i za čega ona stoji. I hoće da upozori na taj način Poljsku. Ja mislim na kraju da će se postići neki kompromis. Ti poljski zakoni će se verovatno nešto ublažiti da bi odgovarali evropskim standardima. Evropa neće, naravno, ići do kraja u sankcionisanju Poljske i naći će se neki kompromis, kao i uvijek u Evropskoj uniji. A kako vi, Ljiljo, vidite da prvo negde mediji uvek stradaju, čini se, otkud taj represivni, otkud ta potreba za donošenjem restriktivnog zakona o medijima gdje država direktno postavlja urednike medija? Dobro, svaka država zapravo želi da što uspešnije ostvaruje uticaj na propagandu, a istovremeno ne želi da izgleda represivno, konzervativno. Vi ste vidjeli, Poljaci kažu mi ovo moramo zbog slobode. Znate, svi su oni sad suviše pametni da kažu sad ćemo da stegnemo medije, nego oni svi kažu mi ovo radimo zbog nepristrasnosti medija, da nam javni servis bude nepristrasan, kredibilan i objektivan. Znači, oni pod tom parolom napadaju državni servis. Ali čekajte, zašto bi se bilo čega plašila zbog slobode medija Poljska kad imate primjer Turske? Pa Turska ove godine, Evropska komisija, 3 ili 4 nedelje prolongirala izveštaj o napretku u približavanju standardima Evropske unije samo zato što nije smela da naljuti Erdogana koji je imao zakazane izbore 1. novembra, pa su oni odlučili da sa svojim kritikama medijskih sloboda u Turskoj sačekaju da Erdogan pobedi ponovo na izborima. A i kad je pobedio na izborima, pa je onda dobio te 3 milijarde dolara za, odnosno evra, za izbeglice, kako bi smanjio pritisak na Evropsku uniju. Znači, i kad je to dobio i kada je pobedio na izborima, on opet, tada su objavljeni izveštaj o napretku, tada je Evropska komisija izašla sa kritikom Erdoganove politike, on je odmah posle toga, sa te 3 milijarde... Angela Merkel ga je posetila praktično u finišu izborne kampanje. Sa te 3 milijarde evra u džepu, on je odmah pokrenuo rat protiv Kurda. On je, evo sad je ubio koliko, 485 militanata. Kakvih militanata? Koliko je tu na njegovoj... Znači, on je krenuo u rat sa sopstvenom manjinom. Pa zar mi nismo 99. bombardovani zbog mnogo manjeg opsega sukoba sa militantima i teroristima na našoj teritoriji. Prema tome, tu su strahovito dvostruki kriterijumi. Evropska unija nije uspela čak ni Orbana da disciplinuje. Evo, ne smije. A, znate, u ostalom, evo, ajde da se podsjetimo da je 2009. ovdje usvojen vrlo sličan medijski zakon. Dakle, ministar financija će da postavlja u Poljskoj direktora televizije, a u Beogradu je bio usvojen zakon U kome, ponovo kažu, ministar financija dugogodišnjih, 10 godina imao bitnu ulogu. Ali čekajte, u kom je trgovinski sud trebalo da može za 3 dana da ugasi mediji i trgovinski sud je po tom zakonu trebalo da određuje da li je prekršena pretpostavka nevinosti ili nije. Prema tome, to je bio čudovišan... A sve ovo naravno ne abolira Poljake koji donose ovakav zakon. Ali samo moram da kažem da je to bio čudovišan zakon, Evropska unija se nije oglasila i OEB se nije oglasio. I što se sad... Ali Evropska unija, gospodine Teokaroviću, sad se oglašava, Poljska im odgovara, dođite da vidite, demokratija u Poljskoj je dobra. Je li dobro demokratija u Poljskoj? Na početku smo jednog novog režima. Ovo nije samo promjena vlade, ovo jeste promjena režima. Dakle, vratili su se na vlast ljudi koji su imali sličan režim polovinom prošle decenije, pre 10 godina, i koji je smenjen kasnije jednom liberalnom varijantom. Mislim da je glavni razlog u stvari za ovu najnoviju smenu te liberalno-građanske varijante demokratije u Poljskoj, ovom populističkom,
taj da su prosto liberali bili jako dugo na vlasti. To se dešava često u demokratijama. Uprkos ovim dobrim ekonomskim uspesima Poljske, koji su izuzetak u okviru Evropske unije, građani su prosto hteli da promene. Ima nešto vas da pitam, vi ste profesor Fakulteta političkih nauka. Da li je moguće da, čini mi se, građanima, pogotovo istočne Evrope, kao da više nije bitno odnos, kao da više demokratija, sloboda izražavanja, sloboda mišljenja, kao da im više nije visoko na listi prioriteta, kao da to nikoga ne zanima? To se naročito sada dobro vidi, imate pravo, zbog dve stvari. Jedna je ekonomska kriza, drugo je opasnost od terorizma. I kad bi svi građani Evrope u bilo kom režimu da žive i sa ove ili sa one strane granice Evropske unije trebalo da odgovaraju, naravno da bi preferirali da budu bezbedni i da imaju ekonomsku neku sigurnost takođe, a da bi demokratija bila na trećem mestu. Nesigurna su vremena, prosto je to jedan od razloga za to. Vrlo je zanimljivo, i to ćemo videti u sledećih nekoliko meseci, koliko će se zakoni i praksa politička promeniti u zapadnoevropskim zemljama, starim demokratijama, povodom opasnosti od terorizma. U poslednjih 10 godina, naročito posle 2001. godine i tog terorističkog napada na New York, sve analize govore o tome da se vrlo restriktivni zakoni, kojima se uskraćuju i slobode i prava građana i takođe i medijska prava, usvajaju u parlamentima širom sveta skoro bez ikakve diskusije. I da je nadzor u stvari nad tim politikama kasnije gotovo nepostojeći. To su najveće opasnosti za demokratiju, pogotovo što živimo u ovim godinama u vremenu jedne defanzive demokratske, dakle po svim demokratskim kriterijumima ima manje demokratije u svetu i u Evropi i u našem regionu nego što je bilo pre nekoliko godina. To slažete s tim, ali to možda posebnost istočne Evrope, to razočaranje u te zapadne vrednosti? Ne, posebnost, izvinite, istočne Evrope, nego se desilo da je došla ekonomska kriza. Jedna prva mala ekonomska kriza i izbeglice i terorizam su do te mere uzdrmale sve, da su svi počeli da govore, pa dobro, ljudi se plaše terorizma. Pa čekajte, mi smo ovde pre tih 25 godina imali raspad države. Raspad države, krah dinara, sve je propadalo oko nas, rušili su se svi stubovi koji su u našim glavama predstavljali svet, Jugoslavija, i tako nama je iz Zapadne Evrope rečeno, ma ne smete vi da obraćate pažnju na to, da vas ne treba da bude strah islamskog fundamentalizma. Pa gospodin Izetbegović, kada on kaže da je on za taj sistem, on to ne misli stvarno, on će to samo kad muslimani budu većina, razumete? Tako da, i multikulturalizam je bio glavna priča. Čim je pre ovog terorizma, koliko je prošlo? 7 godina, kako je gospođa Merkel rekla da je multikulturalizam mrtav. Čim je došla ekonomska kriza? Tako da ja ne bih ništa ovdje krivila istočnu Evropu. Znate, ali istočna Evropa je bila dobar evropski đak. Istočna Evropa je bila najbolji đak Brisela. Istočna Evropa je jedina, čini sa oduševljenjem, gledala i ka vrednostima Brisela, a sad ih je ona prva odbacuje. Ali njihovi građani su vidjeli da tu ima stvarno jako mnogo licemerstva, dvostrukih standarda, pa nisu ni oni budale. Ja se slažem da ima tu njihanje klatno, znate, pa neko bude dugo na vlasti, pa onda ljudima se smuči, pa se izabere ova druga. Ali samo bih upozorila da se ne vraćamo tim dogmama da, eto, istočni Evropljani nikako da se ponašaju demokratski. To nije tačno. To su sve vrlo slični procesi i u Nemačkoj, i u Danskoj, i u Holandiji i tako dalje. Ali sada, gospodine Zečeviću, zanimljivo da, eto, ta, ajde ponovno kažemo, istočna Evropa, ta višegradska četvorka, negde diže glavu, negde predvodi taj front pobune protiv Brisela, pridružujem se, vidimo i David Cameron. Da vam kažem, oni dižu glavu postoji tri razloga zbog kojih, ne samo da oni dižu glavu, nego dižu glavu i vidite da su nacionalističke stranke, suverenističke dobiju sve više glasova u Francuskoj i tako dalje i u drugim državama članicama Evropske unije. Šta se u stvari dešava? Ima tri fenomena. Naročito se on odnosi na istočnu Evropu. Znači, ima ljudi koji su jednostavno odbačeni od strane tranzicije.
To je se desilo i kod nas, ali mi nismo, ne bih teo, Ljilja je malo pominjala Tursku i nas, mi nismo članovi Evropske unije. To je potpuno druga situacija. Znači, jer Evropska unija naročito mora da vodi računa kakav je pravni sistem u Poljskoj. Poljske presude sutra će biti izvršne u Nemačkoj, u drugim zemljama. Ne može da dozvoli jedan haos u pravnom sistemu. Ali ovde pričamo o tom političkom aspektu. Znači, o čemu se tu radi? Imate prvo milione ljudi koji su ostali bez posla i kojima nije ponuđen drugi posao. Znači, to je prvi problem. To je masa ljudi koja ne samo da je ostala bez posla, nego je prokužena od strane ovih liberalnog sistema. Oni se optužuju da nisu sposobni, oni se ponižavaju svakog dana. Znači, za njih je glasanje za takve nacionalističke stranke povratak nekog ljudskog dostojanstva i nacionalnog dostojanstva. To je to što ste... Samo da nastavim još dve stvari imaju. Imate masu ljudi u Nemačkoj, u Poljskoj, 30%, Poljska je uspešna, 30% stanovništva Poljske živi na ivici egzistencije. Imate ljude u Nemačkoj koji rade dva posla, imate ljude bez posla, imate ljude koji rade dva posla i ne mogu, jedva sastavljaju kraj sa krajem i ostane im nekoliko evra na kraju meseca. E, to su stvari koje nisu normalne. Znači, i tu se stanovništvo... I treće, imate problem imigracije. Poslodavci uvoze migrante, traže te migrante, nije ovo slučajno što se desilo, ovaj stampedo migranta, nema nigde na svetu, Amerika nikad ne bi dozvolila da stampedo migranata u Sjedinjene Američke Države, ovo što se desilo je katastrofa. I sad vi imate ljude koji dolaze, koji su bez posla, koji vrše pritisak na plate, koji su i onako niski. U osnovi. A samo teorijski, jel ta alternativa koju nudi Orban, koju nudi Kaczynski, koju podržava Cameron, zapravo jačanje nacionalnih država na konto Brisela i na konto te zajedničke... To je alternativa, Borislave, sledeća. Znači, pošto Evropska unija nije uspela da se izgradi do kraja kao država i da postane jedna ozbiljna država koja bi bila konkurent Rusiji, Sjedinjenim Američkim Državama i tako dalje, sada je na sceni jedna Cameronova katastrofalna, po meni, taktika. Odustajemo od federalne Evrope, vraćamo se jednoj konfederalnoj Evropi gde svaka država praktično vraća deo suvereniteta, nadležnosti koje su prenete na Evropsku uniju, Cameron kaže, mogu i da se vrate državama članicama, a to je nespojivo sa principima evropskog prava i tako dalje i tako dalje. Prema tome, ovi kažu, nije uspeo taj projekat, sada se mi vraćamo na nacionalni suverenitet, na nacionalne države. To je neka vrsta, ostaje Evropska unija, ali kao jedno tržište, znači kao jedno tržište, ostaju evropske institucije, ali one će biti labave, neće biti čvrste. Evropska unija praktično sa ovim stavovima odustaje od svog federalnog koncepta snažne države. Ja sam samo htela da kažem da se ne slažem sa ovom idejom da Evropska unija u stvari više brine o tome kakve su slobode medija u evropskim zemljama. Naprotiv, oni nama stalno govore da mi tolerišemo ovo ovde, tolerišemo ono ovde, ali mi moramo da budemo stroži prema vama, zemljama, kandidatima, jer imamo jače poluge za vas. Razumete? Znači, potpuno je obrnuto. Njihove teze obično moramo da štitimo kredibilitet da bismo mogli da nateramo Srbiju, Kosovo, Bosnu i Hercegovinu da poštuju slobodu medija. Tako da zapravo oni se više mišiće pokazuju i više nas uče kako moramo da verujemo u standarde. Znate šta, kad pričamo o tome kako se sve promenilo, ja bih rekla da je kod nas mnogo ipak gore. Ovo sad ste vi pričali koliko ljudi teško živi u Nemačkoj, u Poljskoj, pa valjda se kod nas mnogo teže živi, je li tako? A niko ne pronalazi ove, niko nema razumevanje za naše 100 puta bolje ponašanje. Ali pogledajte šta se dešava u drugim medijima. Ja sam sad, ne znam, jeste primetili da je New York Times dozvolio, izašao je dodatak New York Timesa u Pakistanu. New York Times je dozvolio da pakistanska država izbaci sa naslovne strane tekst. I sad je kao u diktaturi kralja Aleksandra izašao New York Times sa tekstom koji nedostaje, ono prazno. To je gotovo neverovatno, znate. Sad, to je takođe ekonomska kriza. Ali nama su stalno objašnjavali da nije bitno da li je kriza. Ne smete vi da date čitaocima ono što oni žele, nego vi morate da održavate visoke standarde, nezavisno od toga šta vaša nacionalistička publika hoće. Šta vi mislite, koja će uopšte biti politika sad Brisela? Koliko je po Brisel opasan ovo udruživanje Orbana Kaczynskog, ova, recimo, podrška Kamerona? Za to stvar, je li to front pobune? Kako biste vi to definisali? Ja ne bih Kamerona svrstao u dvojac Poljska, Mađarska. Ima sličnih stvari, suverenistički pristup, ali
U slučaju ove dve srednjeevropske zemlje reč je o autoritarnim ili režima koji će postati autoritarni i koji se po tome u sve primere dvostrukih standarda koje smo čuli od Diljane i sve relativizacije koje smo takođe čuli, to je ipak jedan izvanredno važna tema za Evropsku uniju i za sve njene države članice. Činjenica je da samo nekoliko dana nakon što su usvojeni ti sporni zakoni, usvojeni inače 29. i 30. decembra, kad se nije radilo praktično u Poljskoj, da Evropska unija ovako hitro reaguje i sastanak Evropske komisije i Evropskog parlamenta značajno govori o tome. Poljska je mnogo bitnija nego što je bila Mađarska, i zbog položaja, i zbog veličine, i zbog svega što je... Ovog puta Poljska će... čini mi se, pretrpeti veće kritike nego što je to bilo u ranijim slučajima, upravo zato što Evropska unija nije bila u stanju da spreči dedemokratizaciju nekih država članica. Reč je bila o Mađarskoj, kada nije ni došlo praktično do pokretanja ovakve vrste mehanizma koji će se možda desiti u slučaju Poljske, ali smo i između 2010. i 2012. imali tri slučaja. Francuska je, recimo, počela da se kritikuje Francuska u institucijama Evropske unije zbog planiranog proterivanja Roma. Sljedeće godine... Da, ajde samo da se vratimo. Samo možda pri kraju smo emisije, možda gospodine Zečeviću, kratko. Koliko će ove promjene uticati, promjene na, možda, ja sam to rekao, drugoj ligi Evrope, možda nije pravi izraz, koliko će ove promjene uticati na Srbiju? Kako Srbija može da se ponaša? Promene neće, ovo je unutrašnje pitanje Evropske unije, promene neće, ali mnogo uticati na Srbiju. U svakom slučaju, Srbija zna, ona je na evropskom putu, zna da postoje standardi u slobodi medija i mi se treba da otvorimo. Naročito važno je ovaj poglavlje vezano za pravosuđe. Šta Evropska unija traži od Poljske? Ona traži da nezavisna tela imenuju sudije, da Poljska ne spreči. Šta je u stvari cilj poljske vlade? Ona hoće da promeni ustav, ona hoće da promeni određene zakone i plaši se Ustavnog suda Poljske. Smatra da bi on mogao da je ukoči te reforme. Znači, i oni sad zato vrše pritisak na Ustavni sud Poljske da bi ostvarili svoje političke ciljeve. A Evropska unija kaže ne možete da vršite pritisak na pravosudne organe, to je jedan deo priče, zato što oni treba da budu nezavisni. Kad smo mi u pitanju, Evropska unija će isto tako insistirati, govorit će nam treba da vodite računa da sudije budu nezavisne, da Ustavni sud bude nezavistan i tako dalje, da bi sutra mogli da... Da se ne dozvoli novi Orban. Šta vi mislite, Ljiljo, kako je tu naša pozicija? Velike se promene dešavaju u Evropi. Kako će se Srbija snaći i predsjednice udruženja medija, udruženja novinara... Znate, čim se počne razgovor neki o licemerstvu Brisela, odmah vas optuže da relativizuju te stvari. Ali mislim da je važno da jasno kažemo, ja bih voljela da Brisel bude principijel. Ja bih voljela da Brisel bude kredibilan i da on odbrani taj svoj kredibilitet. To je i bolje za nas da živimo u svetu u kom se znaju pravila i u kojem ljudi govore ono što misle i rade ono što kažu. Što se tiče Srbije, stanje, kažem, i u srpskim medijima nije dobro, novinarska profesija se ne nalazi na... Eto, to bih ja vas trebalo sad da pitam. Evo, vidjeli ste sad što se dešava sa poljskim javnim servisom. Jel više volite da budete u srpskom javnom servisu ili mislite da bi sad bilo dobro mesto poljski servis za posao? Hoćete reći da je srpski javni servis još uvijek bolje poljski servis? Pa, ne znam, recite mi vi... Mogu ja da što sam da kažem? U 20 sekundi, ako možete. 20 sekundi. Biće većih pritisaka na Srbiju zbog deficita demokratije koju imamo. U posljednjem, i ne samo njemu, izveštaju Evropske komisije, kritikovana je ukidanje nedovoljne nezavisnost sudstva i pritisci na medije. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam što ste govorili, znači, poštovani gosti u emisiji Oko. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Prijatno večer.